Smatramo da nam NUN s ovim pismom i načinom komunikacije upravo narušava ono protiv čega kaže da se bori u medijskoj slici države. Da li to NUNS pokušava da nam nametne svoju uređivačku politiku i odredi nam koje emisije bi trebalo da budu emitovane, a koje ne? Građani Srbije i Beograda ni u jednom trenutku nisu uskrećeni za informacije koje se tiču grada i države, a naglašavamo da su svim političarima, političkim partijama, pojedincima i organizacijama vrata naše medijske kuće uvek širom otvorena baš kao i nunsu od osnivanja i tokom svih godina postojanja, čak i onda kada su svi mediji u Srbiji za NUNS bili zatvoreni. Nažalost, priznaćete, prethodnih godina na studiju B takav tretman nisu imali svi, pa se termin Đilasova televizija odomaćuje u prestonici. Formiranje novog uređivačkog kolegijuma Studio B je tu praksu odbacio i ponovo pruža priliku da se svi glasovi podjednako čuju. Što se tiče samog autora koji je imao, napominjemo, godinama povlašćeni položaj sa čak dve jedno i počasovne emisije nedeljno, kao ni jedno te velice u Srbiji, nažalost, gledanost njegovih emisija nije bila u skladu sa onim što je kuća uložila u njega, što potkrepljujemo detaljnim istraživanjem gledanosti. Podsećamo javnost i NUNS koje smatramo eminentnim strukovnim udruženjem, a koje se zalaže za etiku u medijima na niz ozbiljnih incidenata u emisijama Predraga Sarape, a u kojima i danas postoje zapisi u medijima i na društvenim mrežama. Zašto se ovo udruženje nijednom nije oglasilo i istaklo da je tako ponašanje neprikladno, a može se uočiti i da je autor neretko bio pristrasan i vrlo ličan u odnosu prema gostima, nepristojnog ponašanja i neprimerenog rečnika. Čvrsto smo rešeni po svaku cenu da nikada nikome više ne dozvolimo takvo ponašanje u programima radiotelevizije Studio B. Verujemo da će nas u ovome NUNS čvrsto podržati i da ćemo nastaviti uspešnju saradnju. Uređivački kolegijum radiotelevizije Studio B.